Italijanski zvaničnici obećali su pomoć kako bi Srbija dobila datum za početak pregovora s Evropskom unijom i ocenili da je došao trenutak da Evropa bude fer prema Srbiji. Premijer Italije Enrico Leta obećao je u razgovoru s potpredsednikom vlade i ministrom odbrane Srbije Aleksandrom Vučićem političku pomoć Srbiji u procesu evropskih integracija. Vučić je istakao da je Srbija učinila sve za dobijanje datuma i da je zaslužila da ga dobije što pre. Premijer Srbije Ivica Dačić danas će u sedištu Ujedinjenih nacija u Njujorku razgovarati s generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija Ban Ki-moonom, a sutra govoriti na sednici Saveta bezbednosti o Kosovu. Osim sa Ban Ki-moonom, predviđen je za danas i susret premijera Srbije sa ambasadorom Velike Britanije i predsedavajućim Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija Lajalom Grantom, kao i sa ambasadorom Rusije u Ujedinjenim nacijama Vitalijem Čurkinom. Dačić će sutra govoriti na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o Kosovu, kada će biti predstavljen i redovan tromesečni izveštaj Ban Ki-moona. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić sinoć je stigao u Bratislavu na 18. samit država Centralne Evrope, kome je, pored više od 20 šefova države i vlada, prisustvuje i predsednik Evropskog saveta Herman Van Rompuy. Predsednik Srbije danas će u zvaničnom delu samita govoriti pred šefovima država i vlada Centralne Evrope, a na marginama skupa imaće bilateralne susrete sa predsednikom Austrije Heinzom Fischerom i predsednikom Češke Milošom Zemanom. Samitu prisustvuje i kosovska predsednica Atifete Jahtjaga, a zbog toga je prethodno dogovoreno da učesnici budu predstavljeni bez zastava i imena zemalja. Ekonomista Stojan Stamenković ocenio je da direktne strane investicije u Srbiji ove godine neće preći milijardu evra. Na konferenciji za novinare u Privrednoj komori Srbije o ekonomskim kretanjima i prognozama, on je rekao da je u prva tri meseca u Srbiju, po podacima Narodne banke Srbije, došlo 150 miliona evra stranih direktnih investicija. Po njegovim rečima, Srbiji je za održiv privredni rast potrebno 6 milijardi evra investicija godišnje, od čega 1,8 milijardi evra stranih direktnih investicija. Letnju kampanju dobrovoljnog davanja krvi Institut za transfuziju krvi Srbije započeo je ove nedelje u Timočkoj krajini, gde je u protekla tri dana prikupljeno 100 jedinica krvi od davalaca u Boru, Knjaževcu i Negotinu, izjavio je gostujući na Bes televiziji stručni saradnik instituta Goran Subotić. Mobilne jedinice danas su u Boljevcu, a u petak dva tima radiće u Zaječaru. Na Svetski dan dobrovoljnih davalaca krvi, 14. jun, Subotić kaže da očekuje odličan odziv jer je Zaječar i ranije bio među najhumanijim gradovima. Povodom velikog hrišćanskog praznika Spasovdana i slave novog hrama Vaznesenja Gospodnjeg u zaječarskom naselju Kotlujevac bit će priređene prigodne svečanosti. Svetu arhijerijsku liturgiju služit će episkop Timočki gospodin Justin sa sveštenstvom Saborne crkve u Zaječaru od 8 sati i 30 minuta. Nakon toga obavit će se svečano rezanje slavskog kolača novog hrama.